pomoć Bog, dragi gledalci, narodi Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje, vi ste na kanalu Srbin Info. Mene znate, ja se zovem Dejan Petar Zlatanović, sa mnom je Damjan Knežević, zajedno smo u delu. Tužilac nas je optužio da smo hteli organizovano da izvršimo državni puč, verovali li ne, da bi smenili Aleksandra Vučića. Sad je bilo drugo ročište. Profesor Mirović i ostali svedoci su iznosili davali su svoje iskaze vezano sa ovim suđenjem. Šta da vam kažem, sve je ovo farsa i sledeći proces je u oktobru, 12. oktobra. Cilj je, ja sam bio da nas zataškaju mene i Damljana, da više ne bavim se on političkim aktivizmom, ja političkim novinarstvom, u tome nisu uspeli i dalje ćemo biti ono što jesmo. Damljan, imaš ti neki komentar svega ovoga? Ja generalno jesam optimista što se tiče našeg slučaja, ali što se tiče celokupne situacije, uopšte nisam optimista. Imamo situaciju da su naša dva brata još uvek u zatvoru, u pitanju su Dejan Bobaček i Igor Tankosić. Dejanu se stavlja na teret, i to je dobro, neka mu se stavlja na teret ako su mu našli tu nelegalnu pušku, ali on je bio jako daleko od Beograda i to nema nikakve veze sa životom, ono što su oni iskonstruisali u medijima svojim prvenstveno. A šta ćemo sa ovim albanskim separatistima, teroristima koji po zakonima Republike Srbije nijednog trenutka nisu okarakterisani kao neka formacija, nego mogu biti samo okarakterisani kao teroristi. Znači, oni su pušteni posle 10 dana da se brane sa slobode. Ja moram da pomenem i da kažem svima da ovo što smo mi preživjeli i što i dalje preživljavamo nosimo sa ponosom, sa čašću, iz razloga što mi delimo golgotu sudbine srpskog naroda na Kosovo i Metohiji, koje danas hapse, prebijaju i tuku. Oni su uhapšeni i sklonjeni sa ulica Kosovske Mitrovice, Zvečana, iz istog razloga zašto smo Dejan Zlatanović i ja, i Igor Tankosić i Dejan Bobaček sklonjeni sa ulica naših gradova, Beograda, evo sada i Bačke Palanke. A taj razlog je nezavisno Kosovo. Zato što smo se mi borili protiv nezavisnog Kosova i borili smo se za očuvanje srpskog naroda na Kosovo i Metohiji i za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Republike Srbije. Njih je uhapsio režim Albina Kurtija, nas je uhapsio režim Aleksandra Vučića. Pa sad vi pogledajte, poštovani gledaoci, podudarnost vezana za sve to. Mi ćemo nastaviti da vodimo naše kampanje za očuvanje srpskog naroda na Kosovo i Metohiji, za bezbednost srpskog naroda i svih građana Republike Srbije na celokupnoj teritoriji Republike Srbije i takođe ćemo nastaviti da vodimo našu kampanju za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Republike Srbije. Samo da podsjetimo da je sutra na Vidovdan 28. juna se organizuje veliki skup, to stop nasilju nad Srbima na Kosovo i Metohiji. On će biti od 19 časova organizovan pred hrama Svetog Marka. To vam je tu, pored Skupštine Srbije, ako nekom još ne zna gde je crkva Svetog Marka, organizuje pokret za odbranu Kosova i Metohije. Srbin Info će biti tamo, prenosiće. Podržali su i Dveri, podržali su Srpski zavetnici, niz patriotskih organizacija i udruženja. Zašto je bitno da se pojaviti tamo? Pa niz. Mnogi od vas koji su mislili da je Kosovo nešto što je daleko, što nije bitno za vaš život, evo, desilo vam se Beograd na vodi, na istom principu se gradi kao što su Albanci oduzimali srpske zemlje Srbima i gradili bespravno, tako i ovde vam mafija prala je novac i oprala je novac gradeći ovaj Beograd na vodi. Imali ste Sava Malo rušenje, Sava Malo, pa do ovih dva masakra, to je isto sve rađeno nad Srbima od strane Albanaca na Kosovo i Metohiji. Drugim rečima, Kosovo i Metohiji je deo Srbije, koliko i Beograd, koliko i Novi Sad, koliko je moje Vranje, i sve ono što se dešava u jednom delu zemlje, dešavaće se u drugom delu zemlje. Evo, ni sever Srbije nije posleđen, u Subotici imamo da migranti se međusobom sukupljavaju sa automatskim puškama, baš u trenutku kad je režim Aleksandra Vučića na prevaru, ja kažem, razoružao srpski narod. Istovremeno, kako je to moguće, vidimo da su migranti sad ne naoruženi noževima ili tako dalje, nego automatskim puškama. Šta treba sledeće da se desi, da imaju topove ili
možda ne do Bog neko vazduhoplovno oruđe zbog svih tih stvari, kao što je potrebno da izađete na ulici, da branite, da subotom, svake subote izlazite na ulici zbog stop nasilja u Srbiji, jako je potrebno i može još potrebnije da sutra budete svih ostalih dana kad se poziva da se solidarišemo sa našom braćom na Kosovo i Metohiji, da budemo uz njih, jer sve što nam se dešava ovdje u Srbiji desilo se prethodno na Kosovo i Metohiji. Ako nemamo tu solidarnost, taj saosećajnost prema srpskom narodu koji je tamo i svima ostalima koji trpe teror albanske okupacije, NATO okupacije, imajte makar toliko pameti pa da biste sprečili ono što se dešava na Kosovo, da se ne prelije u Beogradu i u bilo kom gradu. Dođite i podržite narod narod srpski na Kosovo i Metohiji od 28. juna, znači sutra od 19 časova ispred hrama Svetog Marka. Što se tiče skupa, sutra je Vidovdan, braće i sestre. Braće i sestre, sutra je Vidovdan. I sutra će se održati skup ispred crkve Svetog Marka. Ja nisam jedan organizator, ali ću biti tamo i pozivam narod. Sad ću da vam kažem iz kog razloga. Jako je bitno da vratimo, pogotovo u Beogradu, na ulicama beogradskim, temu Kosova i Metohije. Da je ta tema Kosova i Metohije bila zastupljena kao što je trebalo da bude, pogotovo s ovim zločinom što pravi režim Aljbina Kurtija, onda pritisak Beograda prema Srbima na Kosovo i Metohiji ne bi bio tako oštar. Šta vam hoću reći? Imamo situaciju da je naš prijatelj, znači poverenik pokreta za odbranu Kosova i Metohije, na Kosovo i Metohiji, Nebojša Jović, dobio niz pretnji po njegov život i život njegove porodice od strane Beograda. Znači nekoga iz Beograda. Da smo mi bili solidarni i da opozicija koja je vodi ove proteste, koja je povela, je solidarna i da prihvata svu decu Srbije jednako, kako decu sa Kosova i Metohije, tako i decu iz Beograda, mi bismo pričali o tom problemu koji se njima sada u ovom trenutku dešava. Dešava se zbog neodgovorne politike, kako Prištine, tako i Beograda. Iz tog razloga ja vas pozivam da mi ne dopustimo više da se desi nešto kao što se sada desilo našem bratu Nebojši Joviću, da dobija pretnje po život njega i njegove porodice, da dođemo, da se okupimo za Vidovdan i da se saberemo, da vidimo šta ćemo, a onda da vidimo kojim strukturom ćemo da vršimo pritisak prema našim režimu koji se neodgovorno poneo po pitanju Kosova i Metohije već decenijama, da se oslobode Srbi koji su uhapšeni na teritoriji Kosova i Metohije, da se ne dešavaju greške koje su se desile i koje su dovele do njihovog hapšenja. Vidimo se na Vidovdan. I da ne zaboravimo, vidimo se i u petak u 11 sati ovdje kod Palate Pravde, da davamo podršku mom dragom kolegi i velikom borcu protiv mafije, gospodinu Milovanu Brkiću, koji je već skoro i on 50 dana, 40 i nešto dana u Vučićevom kazamatu. Još jedna žrtva Vučićevog režima je novinar Milovan Brkić, više puta sam o tome govorio. Molim i politički establishment, pogotovo patriotsku opoziciju, da stanu iza tog čoveka, da uradimo sve što je u našoj moći, jer je on trenutno ugrožen, koliko sam čuo tebe, Dejane, zdravstveno. I da ne zaboravimo Milovana Brkića, koja je prva žrtva ovih protesta koji se održavaju u Beogradu. Može kratko, jel vas žuri? Izvolite. U svojstvu svedoka odbrane bio je gospodin profesor Dejan Mirović i još svedoci odbrane su. Da li je tužilac išta osporio njihovo izlaganje? Da li uopšte imao pitanje ikakvo na njihovo izlaganje? Nije imao pitanje i to je zanimljivo. Nama se zbog izgovorene reči tuži, a on se sve vreme insistira koje je bilo radno vreme predsjedništva Srbije, što je stvarno apsurd. Pa ga pitam, postavljam pitanje tužilaštvu, a što to nije stavio tužilački akt, da, u smislu da je zbog radnog vremena napravljen problem, zato što smo otišli tamo, a znali smo kao da Aleksandar Vučić ne radi. A inače, to je zanimljivo, znači Aleksandar Vučić je, kad smo se mi razrešeni pola sata ubrzo imao konferenciju za medije, zna, u samom predsjedništvu, samo za Pink i RTS, pa se postavlja pitanje ako nije bio, ako je bio tu, zašto nije prihvatio da
primiti zahtev i ništa drugo nije od njega traženo, a ako nije bio tu, pa kako se toliko brzo deportovao, znači i ubacio tu, da li ima neku novu tehnologiju ili je znao, čekao da mi odemo pa da upadnemo. Celo ovo delo je histerično, mislim ovo što se stavlja na delo je i ceo proces i sve to što se odigralo tog dana je jako histerično, tako kao i ovo suđenje sad trenutno. Ja ne vidim neku interakciju tužilaca uopšte sa nasi svedocima i kada smo mi davali izjave, tako da se ovde vidi da nema nikakvog dela, da je ovde sve iscenirano, to je više nego očigledno. E, kako će se podneti tužilac i sudije u narednom periodu, to ćemo vidjeti. Gospodin profesor Dejan Mirović je potpisnik sa Draganom Trivković, Markom Jačićem, Milom Oporom. Sastavio je optužbu za kršenje ustava po osnovu Briselskog i Vašingtonskog sporazuma i sprovođenja tih sporazuma. Kosta Čumaške je sastavio tu tužbu, to je otprilike 2020. predato do današnjeg dana, to nije videlo svetlo dana u sudnici. Vas su držali 50 dana iza rešetaka. Ko tu ruši državu i ustav i... A sve je jasno, nema na drugi jasno. Šta je suda prema? Sve je jasno, zato se i dešava ovo što se dešava i na ulicama subotom i svi sutra će se desiti na Vidovdan, desilo se 15. februara i 16. marta. Znači mi ovdje imamo, ja bih s njima završio, obojenu revoluciju na vlasti, imamo jednog Zelenskog na vlasti, samo molim od Boga da ne započne neki rat kao Zelenski, neki samoubilački rat, ali kako je Aleksandar Vučić osoba koja se stalno pominje da će da se u polo besi za Luster, nisam ja to rekao, to je on rekao, stalno onda nisam siguran da li neće da mu padne i tako samoubilačka ideja, moramo da ga sprečamo u svakom slučaju. To je moj komentar. Ja moram da dodam da je manji problem i taj, ne daj Bože, početak rata iz razloga što u ovakvom miru Aleksandar Vučić je osakatio ovu Srbiju. Znači, mi imamo preko 700.000 ljudi manje u Srbiji. Mi imamo preko 60.000 ljudi manje na Kosovo i Metohiji od kako je on na vlasti. I vratit ću se na vaše pitanje. Od potpisivanja Briselskog sporazuma i vašu konstataciju, Ustavni sud nije reagovao i nije ukapsio potpisnike Briselskog sporazuma. To su Ivica Dačić i Aleksandar Vučić. I ovo što je Dejan rekao, da se ovo sve sad reflektuje. Ne, ne. Najgore je što se reflektuje na Kosovo i Metohiji, gde od 160.000 Srba, 60.000 se iselilo od potpisivanja tog Briselskog sporazuma. I danas imamo ovu situaciju koju nismo mogli da zamislimo od 2011. 12. 13. 14. godine, da su ROSU specijalci na severu Kosova i Metohije sa bazama. Tako da, sve je jasno ko ovde ruši opstanak državnosti Republike Srbije na Kosova i Metohiji i nestanak, tihi nestanak srpskog naroda u cijeloj Srbiji i svih ostalih naroda koje žele. Pomaže Bog, braći i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.